Vreme da komentarišemo štampu, a nju komentariše novinar nedeljnika Vreme i urednik portala, je li tako? Andri Ivan je gost novog dana, hvala i dobrodošli. I evo, to je jedna od prednosti kad je portal u pitanju. Nisam videla koliko naslovnih strana donose. Radi se o ovim raketama koje su pale u Poljsku. I sad, jesmo li mi ovog jutra bliži širem ratu nego što smo bili juče? Ja bih rekao da smo mi ovog jutra bliži zastrašujući ideji šta bi eventualno moglo da se desi. Zbog toga što zapadni mediji su se dosta zaleteli, bili, ruske rakete pogodile Poljsku, u startu je najverovatnija misao bila da je došlo do neke greške. U međuvremenu nije sigurno da se uopšte radi o ruskim raketama. Reč je sada i u Vašingtonu o tome da je moguće da su ukrajinske rakete preslale ruske rakete, pa se onda delovi ukrajinske rakete sručili na poljsku teritoriju. S tim što je vlada u Varšavi vrlo reagovala odgovorno, znači oni se uopšte nisu zaletali celu noć, sačekali su dok imaju neke detalje i mnogo je manja, barem ono što sam ja čuo iz Varšave, mnogo je manje uzbuđenje vladalo u Varšavi nego što se činilo iz zapadnih medija u celoj zapadnoj Evropi. A pomisao jeste zastrašujuće. Jer taj scenario početka direktnog sukoba između NATO-a i Rusije, ona visi u vazduhu. Iz ovog ili onog razloga svašta to može da se reši. Može neki oficir da se reši, da gađe, na primjer, Helsinki iz Rusije bez znanja Kremlja, može svašta da se dogodi i možemo samo da se nadamo da oni crveni telefon iz filmova i iz stvarnosti i dalje radi, znači da mogu jedni drugi direktno da pozovu. A šta je Biden rekao? Biden je rekao, znači kad su njemu rekli da to kaže, znači to je dosta jedan korak unazad, da je istraga još u toku, ali da ne može da se isključi mogućnost da se radi upravo u ovom slučaju, da su neke raketni projektili iz Ukrajine pogodili i da se deo toga prosto sručio na Poljsku, ali istraga je u toku. A šta znači to što je on rekao? To znači da je to povlačenje za jedan korak, da se ide u deeskalaciju, a ne u eskalaciju, jer ovakve situacije mogu da se, prosto njima može da se manipuliše. Znači, ako hoćeš da ideš dalje u konfrontaciju, reći ćeš nešto drugo. Ako hoćeš da malo spustiš loptu, reći ćeš ovo što je sada Biden rekao, a to se vidi i po reakciji Poljske koja je ugrožena. Hajde, ne napadnete, nego ugrožena. I ona je imala dve mogućnosti. Zato se čekalo na Varšavu. To ti famozni, sad taj ugovor NATO-a. Član 4, član 5. Znači, član Član je 5 četiri je... aktiviran, ako se mi se čini, Jeste. biće Član 5 bi konsultacije. bio, braćo, Da. spašavajte nas, napadnuti smo i onda bi sa Napad na svih jedno i napad strana na sve, da. jeste jedan za sve. Aktiviran je član 4, sasvim ukratko, to su znači konsultacije svih članova zbog ugroženosti jedne od članica da se vidi šta ćemo dalje. Eto, A to je. dakle, vama se čini na osnovu ovih poruka da neće biti tako brz put od četvorke do petice, mislim na član 4 U do ovom člana 5. slučaju ne. Ne, to sam sasvim siguran. U ovom slučaju ne, to je malo vraćanje. Sad NATO može da iskoristi lepu priliku da duž Poljske granice sa Ukrajinom, Baltičke zemlje i tako dalje, kaže potreban je protivraketni sistem, treba još naoružanja, treba još svega. Čak i ako nema namere Rusija, onda barem da se zaštite teritorije NATO-a. Jel, Biden je prva njegova izjava kad su ga izvukli, ne, on je u Baliju bio, nemam pojma koje je vreme sad tamo, ali prva njegova izjava je bila NATO će braniti svaki pedalj svoje teritorije. Znači, ovo može da bude opravdanje da Ukrajina, ali sada i Poljska, jel tako, dobiju još veću podršku u finansijama, u naoružanju. Ako je Može ovo uopšte da bude. bio potreban novi povod za to, onda da. Jer za sada se i dalje ne vidi bilo kakav zamor u svekolikoj pomoći Ukrajini u financijama i u oružju.
Do čega će verovatno jednog trenutka doći, ali mislim da do tog trenutka još nismo stigli. Da, da, ali se širi to područje, te područje borbe, otprilike. Ne, ne, područje, ma mislim, mi od onog trenutka kada je Rusija napala Ukrajinu, su na stolu svi mogući scenarij, od nuklearnog preko, ne znam, konvencionalnih obračuna, konvencionalnim oružjem. Mislim, zaista, to je sve toliko blizu. Granice NATO-a su toliko blizu. Ovaj rat pogađa Evropu direktno, što svi vidimo sa inflacijom, porastom cena, energetskom krizom i tako dalje i tako dalje. Znači, to su bukvalno posljedice rata. Znači, Evropa je u ratu, pogađa i ceo svet. Sankcije Rusije su uključene, zemlje iz celog sveta, pogađa Afriku zbog žitarice i tako dalje. Znači, ti scenarije šta bi moglo da se desi, njih ima koliko hoćeš i tih stratega koji su spremni na reakciju za svaku eventualnost, sigurno postoje izrađeni planovi. Da, ovaj rat može svašta da izrudi. Da, e sad, ali ko je to u ratu pozivanje na razum? Ko je, ali ajde da postavim to pitanje, ko se ponaša razumnije u ovom trenutku? Vidjeli smo juče i napad na Kijev i sad jedno tumačenje je da je to zato što je sad Putin jako uvređen i ponižen bio baš na Baliju. Pa, I onda se desi ovo sa raketama u Poljskoj. Da, kad se to tako iznese, onda malo suviše koincidencije. Da, mislim, ne želim da zvuči to indecijozno pitanje, nego povezujem jedno drugo. Ne znam ja da li je baš to sad reakcija na to što je u Baliju se blago osuđuje. Mislim, nije to, tamo je Kina. Znači, dok je Kina tu, a treba da bude zajedničko saopštenje, to ne može da bude nikako preterano oštro. Ali je fakat da je juče ispaljen ceo arsenal najrazličitijih projektila na Ukrajinu. Ukrajinska strana govori o negde 90, ili je Zelenski govori o 90, uglavnom na infrastrukturu energetsku. I 7 miliona umeđu vremenu Ukrajinaca nema snabdevanja električnom energijom. Pre neki dan je bilo 4,5 miliona. Znači, očigledno je da je Rusija ide na tu neku taktiku da se prosto Ukrajincima ova zima učini veoma, veoma teškom. A to jeste reakcija, ja mislim, više na to što su morali se povuku iz Hersona. Jer tu u Moskvi manjka političko objašnjenje za sobstvenu publiku. Znači, ta teritorija je anektirana. Ona je, znači, formalno sa stanovišta Moskve, ruska teritorija. Znači, Rusija jedva da je nešto preduzela što je izgubila glavni grad teritorije koju smatra svojom i gde je Putin rekao, ovo je sada zauvek rusko. To zauvek rusko se svelo na to da su ukrajinske snage umarčilare u Herson, koji takođe nema ni vode, ni struje, ni grejanje. I ono malo stanovništvo je u veoma teškoj situaciji, a Rusi su preko puta Dnjepra i tu se očigledno spremaju da prezime. Dobro, bit će ovo dug dan, čekat ćemo razne i rezultate istrage. Biće ovo duga zima. I duga zima, ali aj prvo dan da prođemo. A gde smo mi? A gde smo mi u svemu tome? Da, to je večno pitanje. Naši predstavnici u UN bili su uzdržani povodom rezolucije za rusku odštetu, plaćanje ruske odštete u Ukrajini. Nova to ocenjuje, kaže, Srbija naginje Moskvi i radi protiv sebe. Što smo mi bili uzdržani? Kažu, mi imamo naše razloge. Sad ja tu stvarno mogu da samo spekulišem. Mi vidimo da kad god je neka kriza, znači ono što znam, kad god je neka krizna situacija, predsjednik Srbije se, pored svih ostalih, konsultuje i sa ambasadorom Rusije i malo pa čujemo da neko telefonira sa Moskvu. Šta ja znam? Znači, možda neko iz Moskve rekao, e, to nećemo, nemoj to da glasate za to, ne dolazi u obzir. Znači, moguće da je to. A ta srpska politika, ona je dosta, ne dosta, nego o tome je bilo dosta reči do sada, ali to, nit ću ovamo, nit ću tamo, hoću ovo, hoću ono. Dosta je to, može da ima određenih posljedica, ali očigledno je da se
ovim vlastima može da vode takvu politiku, jer ozbiljnog pritiska nema. Osim verbalnog, nema ništa. Da. Nema ono, ako vi ne uredite to, bit će takve i takve posljedice. Ne. Znači, teraj dok može. Poruka je naravno loša, jer nije to samo ovo glasanje Ujedinjenih nacija, to su naravno neuvođenje sankcija. Da, da, ali su do sada zvaničnici govorili da oni uvek pozdravljaju baš to naše glasanje u Ujedinjenim nacijama i to što smo podržali teritorijalni integritet Ukrajine. Kad god se kaže, jel zamerate to što ne uvodimo sankcije, uvek stoji to jedno, pa da, ali podržali ste teritorijalni integritet. Pa dobro, sad će biti zamerka, niste glasali za ratnu odštetu za Ukrajinu. Da. Verbalna jer patica. Non stop čujemo kao nas čeka to da ili ne, mi smo u sredini, nema sredine u ovoj situaciji, to sad ja citiram Jelicu Kurek. Mi moramo da razmišljamo šta naši postupci nosi sutra, neki rokovi postoje, neki rokovi su dati i evo mi o tome od februara pričamo, ali sem što sin Čedomira Jovanovića nije upisao fakultet. Ja smo to istražili. Pa ne znam, on je to rekao, da se zbog sankcija, ne znam šta je to što nas čeka. Evo. I da pređem, mi idemo još dalje, počeo je da radi i Russia Today. Sad je to portal, najavljaju da će biti televizija za dve godine, tako je barem ranije najavljeno, 2024. Šta će nama Russia Today? Pa ne, smijem se što to jeste određena dilema, jel? Ok, postoje neki mediji da ga zabraniš u startu ili ne. U ovoj situaciji, znači Russia Today je zabranjen u Evropskoj uniji kao, ukratko rečeno, kremaljska propaganda. I nigde u zapadnoj hemisferi Russia Today ne može da radi. A sad mi nismo Evropska unija? Mi nismo Evropska unija, mi nismo Zapad. Ali u ovoj, znači to su sve političke odluke. Znači ti u ovoj situaciji mediju koji se tretira u Briselu, u Vašingtonu, ne znam, gde god, u Kanadi, Australiji i Novom Zelandu, koji se tretira kao direktna kremaljska propaganda. Znači, nije Russia Today bio zainteresovan pre 5 godina ili 7 godina ili 10 godina da se ovde otvori i da nešto radi. Ne, zainteresovan je u ovom trenutku. Znači, to je malo ko poseta Sergeja Lavrova. Otprilike, sad ćemo da ga otvaramo. S tim što, koliko sam ja shvatio, to je Radio Slobodna Evropa ulazila u ovu vlasničku strukturu. Koliko sam ja shvatio, nije direktno Russia Today vlasnik medija, nego samo jedan od urednika Russia Today na neku firmu, ne znam. Pa dobro, nije šija nego vrat. Da, da, kako to ide. Ali u ovom trenutku otvaranje Russia Today, čista politička opet poruka. Znači, mi M ne uvodimo sankciji, M sad puštamo Russia Today, M što se zna je 80% građana Srbije protiv uvođenja sankcija, M na televizijama s nacionalnom frekvencijom 10 godina unazad u svakom mogućem programu je potpuno antizapadno i potpuno prorusku politiku i sve se to zna i u ovom trenutku ajmo da otvaramo i Russia Today. Tako da to je... Da pokažemo da nam se može. To je politička... Pa ja mislim da to prvo smatra se, što da ne, mi smo slobodna zemlja, ima ljudi pravo na različita mišljenja. Mi ne zabranjujemo medije. Zar se ti opozicioni, zar se ti Šolakovi mediji ne zalažu stalno da mogu ljudi na slobodu medija i tako dalje. Pa što onda ne Russia Today? Kao što rekao, znači to je jedno. Ali druga stvar je pitanje, a zašto baš sad? Da, da, da. Zašto on trenutku? Zašto ne pre 6 godina? Pa ne, negdje sam pročitala da je njihova glavna urednica rekla da mi već 10 godina želimo da otvorimo Russia Today, ali ne moramo to sad, pošto će nam to biti tema jutra, imam ja druge neke teme još. Pa Kosovo, na primjer, politika piše Kurtijeve kazne mogu Srbe da izvedu na barikade oko ovih registarskih tablica, a onda opet od juče, da listam ovako sa krila novine, podela Kosova, utopija, probni balon ili ideja opet Dačić i pored ovog plana Šolca i Makrona, opet se ubacuje podela Kosova. Šta vi od ovoga? Od podele Kosova nema ništa. To ovaj u startu. To nam ne daju. To ne daju nikom. To nema ništa od podele Kosova. Tako da to možemo stavimo ovako u stranu.
A što se tiče ovih drugih svih stvari, pošto predsjednik Srbije voli te šahovske razne metafore i aluzije i ko će koji potez i tako dalje, to jeste dosta sad zanimljivo, to odigravanje poteza. Prvo jeste zanimljivo kako Albin Kurti očigledno ne podleže zaista pritisku. To je tako, u tom psihološkom profilu njegovom. I besni su na njega. Znači, napravio je problem Evropskoj uniji u trenutku kada im stvarno ne treba još problema u Kosovu. Znači, jel samo se podsjetimo. 1. novembar počeo taj proces preregistracije prisilne. Od 20, sad samo opomene, 21. novembra kreće 150 evra kazne, od aprila zaplena vozila. NATO Srbije izlaze iz institucija, svih, što je jak potez. Znači, ako nije šah, all in, jak potez, sve, uložem sve. Međutim, sledi sad potez Prištine, hitno raspisivanje lokalnih izbora. I šta ćete sada raditi? Znači, pa Srpska lista neće izaći. Srpska lista sada kaže, ali to je sad sve pitanje pregovora i šta će biti, ali opet je Kurti povukao potez. Znači, vi ako ne izađete, mi ćemo ta mesta popuniti. A vi sad kako hoćete. Znači, sad je opet red na Beogradu, a umeđu vremenu... Ali ja sad imam pitanje, ali postoji tamo neki drugi Srbi koji će izaći na izbore? Pa u tih četiri opštine ne. Ne, to su za četiri opštine raspisane. Da li postoji prostor da se napravi jedna vrsta opozicije srpske liste? Raspisane, znači za 18. decembar predsjednica Kosova raspisala za ove četiri opštine sa srpskom većinom izbore. Znači, ako srpski budu bojkotovali te izbore, a tri građanina Albanca izađu na izbore, imaće većinu i prema zakonu Kosova moći da formiraju, ne znam, neku vlast tamo gde Srbi imaju većinu. Ali 18. decembar u ovom tempu odigravanja svega i svačega je veoma daleko, ima mesec dana, ali umeđu vremenu stvarno je ozbiljan pritisak na Prištinu da tu neke poteze povuče, da se ta formira zajednica srpskih opština. Sad ništa novo zaista, ali uslov da Srbi se vrate u institucije na Kosovu nije samo odlaganje ili ukidanje preregistracije. Već i zajednica. Nego zajednica srpskih opština. Ali samo iz ugla Kosova, koje sebe shvata kao nezavisnu državu, i iz ugla svih onih zemalja koje Kosovo posmatraju kao nezavisnu državu, ta preregistracija je tehničko-formalna stvar. Znači, ne mogu iz tog ugla gledano neko da se sa stranim registracijama vozi kad ima prebivalište i građanin je određene države. Sa srpske strane, to je poslednji simbol srpske države na Kosovu. Da, ali da li razumete šta odlaganje donosi? Jer ovde se neki ne govori o tome, neće doći do preregistracije, nego samo ćemo pomeriti rok, pa ćemo onda opet za nekoliko meseci opet biti na ovoj istoj poziciji. Ma dobro, ali to je omiljena politika Evropske unije. Ajde, odložimo i odlažemo dokle god može, samo da nema eskalacije. Odlažemo, bez rizika, bez ičega, čak i da nema rata u Ukrajini, bilo bi isto tako. E, sad, pošto su mi nekad imamo još malo vremena, a ne mogu da zaobiđem tekst Nedima Sidinovića kod vas, Vulin na čelu BIA, služba za razaranje opozicije i kritičke misli. I svi su se, pa otprilike svi su se čudili otkud, kako može sad Vulin da uđe u BIA i da li je to njegova, neki su čak rekli degradacija, a ovde u tekstu se baš vidi da ne, naprotiv. On savršeno odgovara profilu, jel da? Da, ali to je isto ona rubrika Zamislite da. Aha. Zamislite da neka raketa iz Rusije pogodi Helsinki ili zamislite da Vulin postane šef BIA. Znači, na pozicijama ministarstava moći moraju da budu ljudi potpuno odani Aleksandru Vučiću. Aleksandar Vulin je očigledno neko koji je u tom najužem krugu potpuno odanih ljudi na koje može da se računa i to uopšte nije nelogično. Znači, od samog početka, kad se ovaj što voli novinarke, što kleče, postao ministar policije,
su bile spekulacije da je najlogičnije u stvari rokiranje sa Vučićem. Ali tačno ta teza da bi se Vučić, s tim moramo završiti, već i treći put javljaju, dakle, da bi se Vučić radije odrekao od prilike SNS-a nego bilo koje od ovih službi. Radije bi se odrekao SNS-a nego kontrole nad medijima i bilo koje od ovih službi. Što negdje ide zajedno, da. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Andrej Ivanji bio naš gost. Ostanite uz N1.